Dragi moji, Novica Trifunović, čovjek koji se bori mnogo godina da kažem, oživi dobra narodna muzika i da preživi, ali tako, Novice? Da, tako je, tako je. Pozdrav vama, pozdrav svim ljubiteljima narodne pesme. Da, koji je ovo festival po redu? 14. 14. Znači, sljedeće godine 15, uskoro 20. Kako se ti boriš? Ja kad se završi jedan, ja pripremam drugi. Tako da, pa nekako se izborim. Valjda taj neki entuzijazam čovjeka tjera na nešto radi i kad shvati da je možda besmisleno nešto raditi, ali dobro, ajde, vidim neka zadovoljna lica. Ja sam 4 mjeseca truda uložio ovo da neko dođe 2 sata, da se osjeća fino, lepo. Ajde, ako je to satisfakcija, onda je u redu to. Pa dobro, lepo je, da, narod se vidi, vide se pevači, druženje je tu, muzika, dobra pesma, raspoloženje. Hvala ti za ovo večer, šta ti kažem? Hvala vama, hvala što si došao i što i ti na neki način učestvuješ u pokušaju da neka tradicija zaživi. Mada, ajde sad da ne pričamo o tome, to je priča za okrugli sto, ali eto, vidjet ćemo se sljedeće godine, Bože zdravlja. Ja ću se truditi onoliko koliko ja mogu da pokažem različitost ko peva, šta se trenutno peva u Srbiji, a na slušalačkoj publici da odluči, da se opredeli da li je za nešto ili nije. Da, pa dobro, na tvom festivalu se neguje ta dobra stara narodna muzika, gostuju pevači, dosta ima lepog dvojka ritma, Šumadije ili tako, kažem, pevači se tu sretnu, dosta si okupio pevača, boga mi, 30 plus nekih pevača, plus autori, plus... Pa interesantno je da se na festivalu Miholjsko leto svake godine pojave oko 80% stalnih učesnika. Neki način porodični skup. Neki odu, znači dođu neki novi, tu je prilika oko 30 se kreće, tako da, ja sam zadovoljan zato što, eto, poslali smo neku poruku iz Štitara, to je ovo jedno mjesto pored Šapca, da se ovdje nešto dešava i da će se dešavati nešto. Pa jednog dana kad sve prođe, možda će neko reći da sam nešto uradio za narodnu pesmu. To je to. Da, rekao si porodica, znači nije više Trifunović produkcije, nego Trifunović family, familija. Eto, tako, familija. Tako, jeste, tako, jeste. Tako da hvala ti, dođi ti onda brato tetke, na primjer. Jeste, pa. Hvala, brate. Hvala, brate. Tako da ljudi, šta da vam kažem, zaista divno večer ovdje u Štitarima, jeste, tako kažem. Štitari, da. Naravno, bili smo u Šapcu, družili smo se i tamo, gde god da si, da. Trudimo se da se viđemo, da nam bude lepo. Znam da uvijek ima problema s pevačima, o tome neće. Dobro, to je stalni problem, ali nekako prebrodim to, pa ajde. Pričat ćemo samo o lepim stvarima, o dobroj narodnoj muzici i hvala ti puno još jednom za ovu divnu večer. Hvala vam što ste došli i pozdrav svima. Hvala, čao.